Dugo vremena se dogovaramo, se vidimo i nikako. Dobro se vratio kući, jesi sad kući skroz ili? Tu sam dve, tri nedelje, imao sam pripreme u Teksasu, tu sam dve, tri nedelje prešao novu ekipu u Teksasu, završna godina na koleđu, tako da sam tu do početka septembra, vraća se nazad. Se vraćaš tamo? Vraća se nazad, u Teksasu sam sad. Gradić, mali grad, možda 20-30.000 stanovnika, ujedno i koleđ town, 45 minuta od Dallasa. Tako da sam tamo sad. Završio si sve škole? Imam još par ispita do kraja mastera, tako da očekujem da to u narednom periodu. Imaš posle toga da kreneš profesionalno ili ne? U nekom narednom kraćem periodu to sve bude gotovo sa školom i sa košarkom, tako da... Čekaju te tamo, vidjet ćemo se. Hvala vam puno. Ajde, ćao, vidimo se.